Elsa! Elsa! Ružo! Ružo! Malo smo iznenadili Đorđa Martinova, očekivao nas je kroz nekih 2-3 sata, pa smo ga zatekli u najvećim poslovima, a došli smo s povodom, jer je Đorđe prilikom prethodnog susreta koji smo imali u Miloševcu na oglednom dobru doktora Dušana Stevanovića, oglednom dobru za papriku, izjavio da se ne ponosi toliko svojom povrtarskom proizvodnjom koliko kravama. Zašto ste toliko, Đorđe, ponosni na svoje krave? Pa ponosan sam zato što krave imaju mleka iznad očekivanja, kad je neko pogleda, prosto ne veruju. A to je činjenica. Ko god ne veruje, nek dođe kad ja mu uzem. Ja imam sad prvotelke koje nijedna nije ispod 30 litara. A to je rad od unazad nekih 13-14 godina. Nijednu nisam kupio, nego ja od ranije. I stalno smo odvajali od dobri majki, od pripuštali, osemenjavali sa dobrim bikovima, uglavnom kanadskim i američkim, što ne znači da mi nemamo dobri. Ali preporuka veterinara je bila da idu ti bikovi. Praktično ste sami radili selekciju svojih grla? Sa veterinarom. Ono što prvo upadne u oči kada se uđe u vašu staju, to je da su izuzetno krupne krave. Za razliku od onih crno-belih krava koje sam ja viđao u Srbiji, znatna je razlika. Pa, to je činjenica, zato što uvijek ostavljamo od majki koje su razvijene i onda bi normalno bilo da i ćerke budu. Eventualno, dešava se da nekad i baci se na neku babu, prambabu, kao i kod ljudi što se dešava. Bude sin i ne bude na oca uvijek baš. Uglavnom, od dobrih majki i lepo građenih se ostavlja žensko tele i onda se to svaka generacija ide na bolje. I evo, ja sad ne znam da li može kamera da prikaže, ja sad imam junicu koja ima 700 kila. Ja ne verujem da to ima u Nemačkoj ili u Austriji. A njena majka je, kad je nju otelila, u toj prvoj laktaciji imala 33 litra mleka. E sad, ja se nadam, pošto je njen otac isto, na primer, jedan od najkvalitetnijih bikova, sad momentalno Merion, koji ima 25.000 ćerki i poboljšavaju. Ja se nadam sada da će ona pobediti majku. A imao sam kravu i sa preko 50 litara mleka. Ono što je tajna, kako sam ja saznao iz razgovora pre ovog zvaničnog, je to da vi valjano zapravo ranite svoja grla, kod vas od teleta pa do zrelosti i do laktacije. Kako pripravljate ishranu za svoju stoku? Pa možda se neki stručnjaci neće složiti sa mnom, ali dela pokazuju. Doduše, ja ne štedim. Oni dobijaju premikse, dobijaju sve što je potrebno. Tu je i niacin. Pored onoga što ga ima u samom premiksu, ja ga još posebno dodajem, tako da ja nemam problema ni sa ketozom, ni sa upalom vimena, što mnogo, mnogo znači za jedno grlo, jer ona ako dobije ketozu, ona je mesec dana van proizvodnje i taj njen organizam je iscrpljen i ona onda više treba joj 6 meseci da bi se vratila. E, ja stvarno ne štedim, krave dobijaju i uglavnom je to, sem ovih mikroelemenata, premiksa, svaki dan moje krava dobije negde oko 40 grama sode bikarbone. Svaka krava. Zašto dajete sodu bikarbonu? Pa zbog boljeg varenja. Ja nemam problema sa nadunom. Ja mogu pred kravu da izručim sada kantu koncentrata. Ona će jesti koliko njoj treba i onda će stojati. Dete li ne isto tako? E, jedino što ja imam propust, to je što nemam prostora za silažu.
E sad smo kupili još jednu kuću tamo gdje je ona druga. Tamo imamo nekih pola jutra zemlje, pa će tamo biti mogućnost i za silažu. E onda ću biti kompletan, ono što se kaže. Inače, zbog flore buraga treba silaža da bude, ja sam svestan toga. Ali eto, i bez silaže ja imam, što se tiče mlečnosti, izuzetno dobro, to je suncokretova sačma, to je sojina pogača, stočno brašno, zdrav kukuruz. I ja, za razliku što mnogi su kukali, pa i ministarstvo vezano za aflatoksine, ja više unazad već 5 godina ja dajem minazel. Što, kad sam ja govorio, ljudi, kaže, ti slud. Pa, ne znam. Govorite o zeolitima, jel? Da, da, da. Evo sad ja imam baš zeolita, čistog zeolita, 100 kila, i ja ne mogu sad bez toga. I mora onda biti, mora biti rezultata, mada da oni koji bi trebali da me naslede, da su zainteresovani, to bi se jako brzo moglo uvećati. Jer ovo je ipak neka proizvodnja koju pored ratarenja, povrtarstva i eto i stočarstvo, jer ne može biti ni povrtarstvo bez stočarstva. Naravno, zbog đubrenja. Sami proizvodite hranu za krave? Da. Da, pa imamo dosta zemlje i jednostavno imam mogućnost. Imam 5 jutara deteline, imam čak i čičoku, što sam verovatno jedini ovde u ovom, barem u novosadskom gradskom području. Da li je radio uključen slučajno ili je to taktički? Pa ja sad nisam siguran da li je tačno da povećavaju mleko kad slušaju muziku. Mislim da nije. Ali pošto ja tu provodim negde između 2,5-3 sata minimum dnevno, kako ću malo čuti šta se dešava? Ovako čujem vesti, čujem nešto što nemam vremena da odem da upalim televizor. Ili je baš to tada aktuelno kad sam ja uštalim. E, to je uglavnom razloga. I smirenije su, mogu da kažem da su smirenije. Jer sad ja ako počnem da vičem, ja volim da vičem. Navikao sam, jer žena baš ne sluša uvek, znaš. I deca baš nekad domanu. On se ja naučio da viče. I kad viknem u štrine, one se ne trze, ja sad mogu da lupam. Navikle su. Naučile na, da, da, da. Onda su navikli i ukućani, pa ne vidim da reaguju baš mnogo. Pa baš tako. Ali nije poređenje sad. Naravno. Kada ste pomenuli ove koji vas nasleđuju, jer vam pomažu, šta li? Pa jel da lažem ili da kažem istinu? A da kažemo pa istinu, pa kako bude. Ja sam uvek govorio istinu, rekli su da i ne interesuje. Međutim, kad vide, u stvari sin ide uvek, pošto mi mleko se uplaćuje preko banke, on ide da digne, pošto mi u Kovilju nemamo banku, nažalost, imali smo je. Pa kad vidi, nije to baš zanemarljiva para. U ovo vreme kad se nema para, kad je kriza, to je redovno, mesečno, da dobiješ i ne zavisim da li će pasti grad, do duše treba hranu pripremiti. Sa te strane zavisim. Ali ovde ja svako veče stavim nešto u džep. A na sreću nemam, eto, izdataka, mislim na ono, na bolesti. A to se dobija samo pravilnom ispakom i čovek. I čovek ako vodi računa o sebi, manja je mogućnost da dobije neke bolesti, tako i životinja. Sam što ona ne zna sama da se kontroliše, nego moramo mi. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Do godine nadam se da dolazimo i beležimo šta je junica koja je trenutno steona učinila u periodu laktacije. Ja se nadam. Nadam se da će biti žensko. Da će biti. Hvala još jednom. Hvala vam.